Svašta se dešava trenutno u svetu, ali sve je zasenila vest da je Kanye West zapratio Karleušu na Instagramu. Da, dobro ste čuli. Kanye West i Kim Kardashian razveli su se pre samo par dana. Iako je Kanye molio Kim da se ne razvodi od njega, iako je pokušavao na sve načine, ona ipak nije želela da ostane sa njim, pa je on brže bolje otišao na Instagram i malo pročačkao i našao Jelenu Karleušu. Ovo je sve još jače zato što je Karleuša, znate, pre par godina optužila Kim Kardashian da je kopira outfite, pa je stavljala slike gde to upoređuje i svi Kardashiani su vrlo znali u tom trenutku ko je Jelena Karleuša. Ipak, Jelena, iako nema ništa protiv Kim, nikad je nije zapratila na Instagramu, međutim, to nije slučaj sa Kanye Westom. Pre samo par meseci Karleuša je ponovo stavljala slike svoje u Pink izdanjima, gde joj je jedan fan napisao da je ona najveća inspiracija Kim Kardashian ikada. A na što je ona odgovorila tom fanu? Kanyeova. Time je JK htjela da poruči da je zapravo Kanye stilista od Kim Kardashian i da je ona njegova inspiracija zbog toga. Ali ovo sada što se desilo, što je Kanye zapratio Karleušu i što je ona njega zapratila, pa boga mi, ne znam, možda on odluči da mu baš Jelena Karleuša bude sledeća muza, možda je on u inat Kim Kardashian, pošto znam da je u svim medijima tamo u Americi izlazilo da ona kopira Karleušu to uradio, boga pitaj, samo znamo da je Kanye trenutno spreman na šta hoćeš. A možda mu se i sviđa Karleuša. Svakako, pošto je od skoro počela da nosi Yeezy patike, možda su njih dvoje već i u nekim pregovorima o nekoj saradnji. Šta vi mislite? Šta mislite o ovome? Ja mislim, u šoku sam, bukvalno. Pišite mi u komentarima i subscribe-ite se na Trending.